Ćao drugari, vi gledate emisiju Glitter na Clubbing TV-u, moje ime je Jovan, a moja današnja gošća je Bojana Rendović. Ćao Bojana. Zdravo Jovane. Prvo hvala što si došla u emisiju, prvo mi reci kako si. Hvala što si me pozvao, odlično. Reci mi, ti sada šiješ ove rančeve, znači samouka si. Reci mi, koji je bio put, pošto si plesačica, od plesa do toga da budeš malo i kreativna toliko, da budeš, tako reći, dizajner, usput i da se izrazim šnajderka? Pa ovako, plesom se bavim cijelog života, sve sedme godine. Kroz ples sam zavolila stranu muziku i žurke sam počela da posećujem od svoje 16. godine. Tako je došlo do potražnje za nekom torbom koja je praktična, na žurkama, na rejvovima, i otkrila sam rančeve ovog tipa i tako sam poželjela da pravim nešto što bih ja nosila i što je praktično. A da li si kopkala možda po internetu ili si negde videla na nekome, koja je bila fora sa, kad si videla ranac tog tipa? Pa, ideja je krenula pre godinu dana da pravim rančeve, a otkrio ih je moj tadašnji momak. I on je i došao na ideju da počnemo da pravimo nešto što bi mi nosili, pošto u Beogradu nismo mogli da nađemo rančeve kakve bi mi nosili, već u inostranstvu. I tako smo uzeli materijale koji se nama dopadaju da počnemo da pravimo. Međutim, šnajderke koje smo mi tada zaposlili nisu ispunjavali naše želje i onda smo odlučili da mi sami naučimo da šijemo i da počnemo da pravimo. Tebe je učila njegova mama da šiješ, ili tako? Tako je. Kako je to izgledalo? Znači, mene jako interesuje ta scena, verujem i gledalo se. Pa, ja sam neko ko nije znao konac u iglu da ubode, bukvalno. I onda kada je izvadila tu mašinu, stavila na stoj, ja sam mislila da je to prevelika nauka i da ja to nikada neću savladati. Međutim, sedala sam sa njom po nekih par nedelja i gledala pažljivo šta ona radi, onda je dala meni, onda to sve bilo presporo, onda sam ja rešila da zapnem par dana, da isprobavam na nekim starim materijalima i uspala sam. Znači, dobro, ta cijela ideja je tako krenula. Ono što je posebno meni zanimljivo, praviš ih u raznim bojama. Na osnovu čega biraš materijale? Da li gledaš da budu malo fun ili da budu jednostavni? Pa u principu, na početku, kada smo nas dvoje bili u ovom poslu, gledali smo, tražili smo materijale koji se nama dopadaju. Nismo se toliko bazirali na trendovima tadašnjim ili na tome šta bi se nekome svidjelo, već smo gledali šta bi se nama svidjelo, šta bi mi sami nosili. I tako smo i birali materijale. Znači, ti si učila da šiješ. Koja je njegova uloga bila u svemu tome? Pretpostavljam da i dalje sarađujete zajedno. Ne sarađujemo više zajedno. Sada sam samo ja u ovom poslu, ali dok smo bili zajedno, on je uglavnom radio, on je fotografisao naše rančeve. Podijelili smo se, ja sam šila i on je provlačio kanape. Zajedno smo se dogovarali oko dizajna, išli smo zajedno u nabavku. U principu smo podijelili sve poslove. Čak i on nekad šio kad ja se umorim. Znao i onda sedne za mašinu i odlično mu išao. To je onaj moment kad ga uštrojiš i nateraš dečka da radi neki ženski posao. Ne, sam je hteo. Veoma je vredan i kreativan. To je strava onda. Da. Što si raskinula? Ovo sečemo. Ti si donela danas dva ranca da nam pokažeš. Reci mi šta ti inspirisalo za ove dizajne. Jedan po jedan mi objasni, molim te. Ovako, ovaj ovde je izabrao Luka. Moj tadašnji momak i saradnik. On je samo bio oduševljen ovim materijalom kada smo ušli u jednu radnju u Novom Sadu. Pošto smo išli po drugim gradovima, tražimo materijale, ne tražimo ih samo u Beogradu. A ovaj ranac je moj drugar tražio, hoću običan crni. I ja sam htjela da nam bude baš običan crni. Mora nešto da bude i onda sam našla vodootporan materijal. I stavila sam crvenu postavu, pošto znam da on voli crvenu postavu, i tako sam i usvojila da to bude još jedan JRD model. Ono što je meni fan jako, a na nekima praviš i džepove nazad, ovde trenutno nema, ali da. Ima unutra i čak si napravila za ključeve. Jeste. To je jako genijalno meni. Reci mi da li stavljaš i na džepić cipzar ili tako nešto možda? Na ove unutrašnje nisam, stavljala sam drikere po želji mušterija, ali pravila sam rančeve i sa cipzarom pozadi, tako da džep bude tu iza, ne moraš da skidaš ranac, već samo otkopčaš, uzmeš šta ti treba i tako. Koliko ti vremena treba da napraviš jedan?
Zavisi kako koji model, od pola sata do 3 sata. Koliko je komplikovano zapravo ceo proces? Zavisi kako koji ranac. Da, u početku mi je sve bilo komplikovano, da sam tako imala taj stav, to je komplikovano i kako ću ja to. Međutim, kada sam savladala mašinu prvo i tehniku šivenja ovih rančeva, nije komplikovano. Nije komplikovano, treba mi jedna ruka i koncentracija. Što sam manje skoncentrisana, više mi treba vremena. I kada su, jel te, ti džepovi u pitanju, krzno, na primjer sa krznom mi je još uvek malo teže da radim, ali snalazim se. Koje ti je bilo najzahtevniji moment koji ti je mušterija tražila da napraviš, da si baš provela puno vremena? To je u stvari bio najzahtevniji luki moment. Jedna mušterija je htjela poseban ranac da se radi sa štampom na materijalu i tražili su gomilu nekih detalja i on je bukvalno nedeljama sedao za kompjuterom, za programom da bi izdizajnirao i napravio to kako su oni planirali. Tako da je meni bilo naporno njega da gledam koliko se on trudi da to bude baš onako kako su oni zamislili. Ali što se tiče šivanja, nisam imala nekih. Uglavnom su ljudi zadovoljni time što im mi ponudimo, pa to i naruče. Da li je praktičnije za klubove ih nositi ili za festivale? Jednostavno, naša država i region je generalno pun festivala. Reci mi, šta bi ti preporučila pre za klub, kada je zimska sezona ili kad je letnje neki splav ili festival? Pa letnje tako, pre bih više u zimsku varijantu. Leti mi je praktično za preko dana, za zujenje po gradu. Što se tiče festivala, mislim da su idealni. Meni su bar, ja ih ne skidam. Što se tiče klubova, također ja isto nosim, ja više nijednu drugu torbu da koristim, samo te rančeve. Da, imam torbu za trening koja je ogromna i to je to. I imam jedan rančeve. A da li možeš prilagoditi ranac za trening? Da. Znači, to je isto efikasan moment. Da. Čak sam pravila jednoj devici sa posebnom pregradom za patike, da ima da odvoji, da. To je strava. Da li uvek to radiš po narudžbini ili imaš modele određene koje su već napravljene tako? Nisam plasirala taj model, ali planiram. A uglavnom radim, ako ljudi imaju neku specijalnu želju za neki džep, za neku pregradu, uvek sam otvorena za te opcije. To je zapravo jako cool i jako strava. Reci mi, koliko je zapravo tip ovakvih rančeva kao trend poznat malo šire, znači osoba si jednostavno koja zbog posla, zbog plesa putuje. Gde si to najviše se susrećala s takvim tipovima ranča? Najviše se susrela na Ibici sa tim rančima. Da, tamo sam se i zaljubila. Tamo sam kupila sebi prvi ranac tog tipa. A da li je tebi bilo praktično kad putuješ da nosiš stvari, one neke osnovne u sebe, kao što ti ide u torbu, ili ipak nosiš torbu? Ne, nosim ovaj ranac. Znači to je za putovanje strava? Da, od pre 4 godine se ja ne odvajam od tih rančeva, od pre godinu dana od svojih. Ono što je meni bilo prefan, pravila se za svog malog sestrića. Da. Da li je i maloj deci prilagodljivo napraviš i tako? Da, on je tražio da mu napravim ranac za vrtić i od tada ne skida svoj JRD rančić. Dosta majki mi je naručivalo isti ranac za sebe i za svoju ćerku. Da, uglavnom pred more su mi tražile. Da, i imam dosta mušterija koje naručuju tako za svoje ćerke, za vrtić, za putovanja. Naziv brenda je Just a Regular Design. Odakle potiče naziv, ko se toga setio? Mislim, jednostavno je efektno jako. Da, pa moram opet da pomenem Luku. Nas dvoje smo 2 meseca sigurno sedeli i mozgali kako da nazovemo svoj brend. Ne znam tačno da ti kažem kako je došlo do toga, ali mislim da je njemu na majici pisalo Just a Regular Day, recimo. I JRD je pre toga bio sve i svašta, bukvalno milion naziva koji apsolutno nemaju veze sa današnjim nazivom. I mislim da smo mi sedeli negdje na nekom ručku i kao pobogu, dokle više, hoćemo li smisliti. Na njegovoj majici to je pisalo, tako smo zajedno nešto kliknuli. Prvo je trebalo da bude Just Regular Bag, a onda smo se predomislili kao možda jednog dana proširimo asortiman naših proizvoda, pa hajde ipak da to bude dizajn. A reci mi, na šta bi širila ako bi jednog dana proširila, znači samo dalje od rančeva? Šta imaš sada ovog momenta u glavi kao ideju? Da, na umu imam, pravila sam fotrolice za naočare, za telefone, ali ih nikada nisam uslikala. Prodavala sam ih na dizajnerskim marketima i to kao definitivno hoću da ubacim i na svoje stranice. Ali ono što mi je palo na pamet
jeste da pravim iste takve torbe za pse, za kućne ljubimce. Da, ja sam ja iz, to jest ne, zajedno smo Luka i ja iz neke zabave stavili moj ranac s mom psu na leđa i kao, pa dobro, ovo je cool, tu mogu da mu spakujem njegove keksiće, kesice i sve ostalo što mi je potrebno, loptica kad idem s njim u šetnju, tako da mi je to sledeći proizvod. To je onako malo šire. Reci mi, da li si izlazila na puno, jednostavno ima toliko dizajnerskih marketa i izložbi, da se tako izrazim, da li si se pokazivala tu mnogo? Pa, to nas je probilo. Ti dizajnerski marketi su nas probili. I ja sam zadovoljna prodajom tamo. Mislim, oni se dosta trude da nas izreklamiraju. Okay. Da je to je dosta posjećan. Okej, okay, a reci mi, kakva je bila reakcija publike kad ste izašli, s obzirom da to i ja jako malo ljudi znam da radi ovako nešto, i to meni mega cool, ali koliko je, kakve su bile reakcije generalno? Uglavnom svi rade nakit ili mašne, majice, ovo je baš onako malo, tako reći, unikatno. Pa, prva dva dizajnerske maketa koje smo posetili, zapravo prvi put kad smo otišli, mislili smo kao, ok, idemo samo da nas vide ljudi. Međutim, ljudi su se oduševili i zgrabili sve. Tako da, prva naša dva dizajnerske maketa mi nismo mogli da, mi nismo obezbedili dovoljno rančeva koliko su oni hteli da kupe. Mi smo čak odlazili ranije jer više nismo imali šta da izložimo. Kako je išla cijela kampanja lansiranja, znači od društvenih mreža preko Facea, Instagrama, dosta poznatih faca već fura Just a Regular Design ranac? Pa ovako, mi smo otvorili Facebook i Instagram stranicu i zamolili svoje prijatelje da šeruju. I to se rasplamsalo bukvalno, brzinom svetlosti. Onda smo otkrili i te reklame na Facebooku i Instagramu, što je odlična stvar. S obzirom da smo se oboje bavili plesom, poznavali smo razne DJ-eve i poznate ličnosti. Jedna od meni najdražih jeste Sara Jo, koja nas je nedavno reklamirala. I tako su ljudi saznali za nas i proširili, plus ti dizajnerski marketi. Kako si došla na ideju da Saru učeš u celu priču? Mislim, Sara je mnogo cool i velika faca. Kako si došla na tu ideju da nju učeš, da vas malo reklamira? Pa Sara je moja drugarica. I meni je ona pura cool faza, ako mogu tako da se izrazim. I onda sam, kada sam napravila taj prvi ranac sa krznom, razmišljala kome bih mogla da dam to da se uslika, da mi izreklamira. I ona mi je prva pala na pamet. Čula sam se sa njom, ona naravno prihvatila. Stava. A recimo, dakle, da je za krznom, da li je to sad trenutni trend po tebi ili je to nešto što ti želiš da isforsiraš malo? Pa, meni je krzno bilo zabavno u tim bojama. Ja nisam neko ko nosi prirodna krzna. Ne volim da životinje ispaštaju zbog mode. Ali kada sam tražila neke druge materijale, u tim radnjama sam videla krzno u raznim bojama i tako, bilo mi je zabavno. Uzela sam nešto s tim da napravim da bude drugačije. Ono što je meni posebno zanimljivo, uopšte nisu jednolični kad ih radiš. Svaki ima nešto drugačije. Svaki na neki svoj način unikatan. Imaš čak i rančeve sa resama koje su nekih metalik boja. Kako si došla na tu ideju? Na rese, mislim, kome bi to palo na pamet? Ja obožavam rese. Znači, to je bilo tvoj neki moment? Da, ja obožavam rese i ja samo želim napraviti neki ranac sa resama, jer ja obožavam rese i svuda bih stavila rese. I kupila sam rese i onda sam tražila materijal koji bi se slagao uz te rese. Reci mi, ove, kako se zove, imaju čak i providni koji su za plažu uglavnom, mada mogu se furati i fore, ono, kao ne znam, da ih staviš, ne znam, u torbu, ono, osnovno, kozmetika, ovo, ono, i ubaciš kondome samo da bi si videli to. To bi bilo, meni bi bilo velik fazon da tako izađeš u grad, bili bi fazon do jaja, brate. Reci mi, dakle, gde je za providnim materijalom? Trebala mi je torba za plažu. Znači, samo jednostavno, kako krećeš sa ono, otprilike, dobijaš ideje. Tako je, da. Uglavnom, kada nas sve bude svrsishodno. Da, ali odakle najviše crpiš inspiraciju? Da li je svakodnevni moment ili imaš nekoga ko ti je uzor, onako, barem malčice? Pa, nemam. Nekako, uvek tako razmišljam šta bih ja voljela da imam, šta mi je potrebno. Pa, nekad se konsultujem sa drugaricama, mama mi često daje dobre ideje, Luka je bio taj prepun ideja. Ali sada kada sam sama, tako, uglavnom sama smislim, ne znam da ti objasnim odakle mi je inspiracija. Jedan sam dođe. S obzirom da si plesač,
Reci mi koliko je praktično plesati sa njima, mislim u klubu je večer to neka guža, nemaš gde da spustiš stvari, isto važi za festival ako si u masi, ne znaš šta ćeš sa stvarima. I obično ljudi idu bez ičega, znači ono fazu nosimo telefon, labelo, lova i to je to. Koliko su praktični za skakati celu noć, ali koji baš vole da sleš? Ja sam ta, ja sam imala problem ranije, uvek sam hetala ono pare u rukama, lična karta i sve to guram u džepove da mi ništa ne smeta, ni jedna torba da me ne seče. E, onda kada sam otkrila ove rančeve, genijalni su za džuskanje, za skakanje, samo se pritegnu kanapi da bude što više uz leđa i ne osjećaš. Ti si kao plesač radila za jako puno svetskih faza, svetskih DJ-eva. Koji je tebi bio omiljen? Ja sam plesala sa toliko godina, moraš imati makar neko ko ti bi baš faca, neku anegdotu ti daje. Pa neko koji mene najviše oduševio jeste Axel, zato što je on svojevoljno pomerio svoj DJ pult da bi plesači imali dovoljno mesta za svoju koreografiju. I nakon njega niko nije imao tako cool guest. A iskustvo sa festivalima? Jednostavno igrala si i u Hrvatskoj na Ibici, i u Srbiji, i Exit čak. Koji ti je festival ostao ili tako nešto? Da ti se pa da si vole koreografiju, kostim i sve. Pa meni je Exit možda najlepši doživljaj u mom životu. Taj prvi trenutak kad sam ja izašla na scenu i videla tu masu, zapravo nisam videla kraj toj masi, taj vrisak. To mi je nekako možda jedan najlepših trenutaka na festivalima i uopšte u takvoj vrsti plesa, da kažem. Više Hideout mi je isto ostalo u lepom sećanju, ali kao posetilac. I dobro Ibica, čaravno, za sebe, ali tamo sam više more po klubovi. More. Da, more je more. Učestvovala sam i na Ultri u Splitu, ali moram priznati, očekivala sam više nego što sam doživala. Slabije organizacije ili? Da. Mnogo, znači postoje razlike i ipak između festivala ne. Dosta putuješ, uglavnom plešeš negde kraj obale, mrzim se zbog toga. Gde je tebi bilo najlepše? Za provod, za odmor? Za odmor na Hvaru i u Dubaju, a za provod Ibica ipak. Ok, a šta je sledeće od tebe? Da li ćemo te više videti na sceni ili ćemo te više videti za mašinom? Pa ovako, malo sam se povukla iz tog clubbing nastupanja što se tiče plesa. Sada radim više sa decom i to mi sada mnogo više prija. Valjda sam prerasla to, prošlo sve i svašta, pa ne? Sam nekako promenila smjer u tom smislu, ali jer da ne odustajem od toga, to... I ne treba da odustaneš, mnogo su strava stvari, ne možeš da odustaneš sada. Ne želim. I nastavi tako dobar posao da radiš. Hvala. Hvala ti mnogo što si bila moj gost danas u ovom danju Mr. Glitter. Družit ćemo se još, nadam se. Moje zadovoljstvo.